Poštovani gledaoci, dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Gost Kopernikusa. Večerašnja tema su bolesti zavisnosti. Tim povodom u našem studiju je specijalista psihijatrije dr. Boris Jovanović, načelnik službe psihijatrije opšte bolnice u Šapcu. Doktore, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala što ste me pozvali. Hvala i vama što ste ovde. Nekako poslednjih godina svedoci smo da je po pitanju ove teme sve manje informacija u medijima, ali je činjenica da su bolesti zavisnosti sve više prisutnije. Eto tako i u vašoj službi je registrovano oko 600 narkomana. Pa vidite, vi ste to dobro konstatovali. Obično se na dan borbe protiv droge počne pričati o tome, mediji to obeleže i tako sporadično Zavod za javno zdravlje obeleži isto neke svoje aktivnosti i u nekim akcijama. Međutim, to je tema za celo društvo, aktuelno je celo društvo ispašta i celo društvo je neophodno da bude angažovano da bi se stvar smanjila u smislu štete i ne može zdravstvo samo da bude to koje će podneti teret. A kad kažete 600 kartona, 600 kartona zavisnika, uglavnom su to heroinski zavisnici, nažalost od tih 600 neki nisu živi, mislim to je crna jedna kronika, s tim što se to uvek može množiti sa 10 puta, a kažem vam, pričamo samo o jednoj vrsti, uglavnom o jednoj vrsti, mislim, budu sporadično i neke druge psihoaktivne substance, kao što je, ne znam, marihuana, ekstazi, ti psihostimulansi, to se, ono, ali uglavnom to i ne dolaze da se leče, nego to onako dođu intoksicirani, im je loše ili im srce preskače ili dođu posle žurki, malo je njih koji se leče od tih zavisnosti. Da ne pominjem kocku koja je isto jedna zavisnost koja nije u ovom možda košu na prvi pogled, s druge strane je pogubna i opasna i vidim da je i taj problem na neki način zaobiđen još više. Možda je on problem sam za sebe o kome treba raspravljati. Jer je tema mnogo velika, a mi ćemo samo jedan deo vremena utrošiti na zavisnosti. Duvan je isto zavisnost, isto se može samo o njemu pričati. I tako. Poražavajuća činjenica je da doktori upoznaju i maloletne zavisnike, čak i one koji su napunili tek 12 godina. Mislim da ste imali i vi slučaja. Mi jesmo imali, ja sam imao čak overdoziranog, znači sa heroinom od 12 godina. Ja mislim da on nije živ, ali brat mi to reče, njegov. Međutim, to je ono kad pričamo o uzrocima nastanka bolesti zavisnosti. Jedan faktor je ličnost sa svojim osobinama, na brzinu da kažem, znači anksioznost, depresivnost, druge neke bolesti, nestabilnost, znatiželja i tako, sugestibilnost i tako. Drugi faktor je mediji, sredina, društvo, kako mi dobijamo informacije uopšte o psihoaktivnim substancama, a vidite na televiziji, u svakom filmu sad možete kroz šalu vidjeti priču o naduvao se, uzeo marihuanu. Znači, došli smo do toga da je to tako jedna zabava za mlade, što i propagiraju dileri na ulici. I sad pričamo o trećem faktoru. Sama psihoaktivna substanca sa svojim prisustvom, velikim prisustvom na crnom tržištu, i svojim sposobnostima da kad se uzme, priveže čoveka za nju. Znači, bilo da je alkohol, bilo da je marihuana, bilo da je heroin, već on je mnogo brz u smislu zavisnosti, ali mlad čovek, zašto mladi sad? Mlad čovek je i onako u nekom previranju i mukama svojim i vrlo često ima i neki psihički problem. Čak mislim do 50% sad neke statistike i rade se da imaju neke psihičke probleme u adolescenciji. To ne znači da će to biti bolesni ljudi, ali će se pokušati lečiti na neadekvatan način. Uzeće lekove s alkoholom, uzeće marihuanu, doživeće neku vrstu olakšanja ili neke katarze ili pražnjenja i kazaće, da sam se lepo proveo i kazaće, ja i nisam zavisnik. Ja sam to jednom probao, pa imamo pravo da sprovedemo. Provede se tako jedno, dva, tri, pet puta, onda više to mora biti
i češće i više i onda se može doći do neke druge droge, da ih ne delim na teže i lakše, jer ne postoji ta podela u suštini. Sve su teške i opasne. A koji su, da kažemo, to prvi simptomi uzimanja psihoaktivnih supstanci i kako roditelji da odreaguju ako primete da je dete podložno njima? Pa gledajte sad, roditelji prvo moraju da hoće da primete. Sam pošao malo zaobilazno. I vidite, nemamo mi baš tako sređene porodice. Ja pretpostavljam da dobra porodica i dobro dete može da zaluta i da uzme psihoaktivnu supstancu. Ja sam to video u svojoj praksi. Znači, da nije tako Milja bio ružan, a da je neko ušao u zavisnost. Znači, svi su u opasnosti. Niko neće proći ulicom da ne bude ponuđen. Ali imamo porodice koje su i na neki način, iako imaju oba roditelja, nisu baš u dobroj komunikaciji. Imamo jednu već opasnu situaciju na tržištu rada, koji iscrpljuju ljude da ne mogu da budu kući, da su rezignirani i da ne prate dete. I onda dođe ono pitanje koje ste vi meni sad postavili. Da li taj roditelj uopšte vidi? A ja vam jednostavno kažem, promena na svom detetu bilo kakva je, znači, za uzbunu. Ne morate vi da budete stručnjak i psihijatar da gledate da li su zenice uske, da li ima miris trave ako je marihuana, da li se smeje mnogo i tako, da li se druži, da li nosi dugačke rukave, da li ima štepove po rukama, da li je umršao, da li je, ali pazite to i svaki roditelj bi normalno mogao da vidi, dete se više ne oblači isto, ne druži se sa istim, izlazi iz kuće, izađe na brzinu, vrati se, čudni telefoni nekih ljudi nepoznati, dolaze na brzinu, nalaze supstance uvijene ovde, onda čudne po kući i tako, neke rekvizite, lulice, ove one. Znači, ovdje da vam kažem, nešto se promeni i ne morate biti stručnjak da bi zaključili da se nešto dešava i onda se obratite nekom, kao što se i dešava da se nama u savjetovalištu za psihijatriju obraćaju, pitaju, traže testiranje, donose to što su našli i pitaju se šta li je ovo, kakav je ovo prah, kakav je ovo čudo, roditelji u strahu, ali neka to i ne vide i onda kad prođe, što više vremena prođe, situacija je svakako sve teža. Nekako marihuana je jedna od najrasprostranjenijih supstanci i najdostupnija mladima. Od onoga što ste rekli, na žurkama sve kreće u društvu, počinje, pretpostavljam da se onda ide ka težim drogama. Nema podatak teže lakše, to sam rekao, moram da pomenem. Zašto to? Sad ću vam reći zašto kažem to. Marihuana, kanabis, znači bilo hašiš, bilo marihuana, je toliko ozbiljna droga. Prvo, s ovog aspekta, što više od 90% njih koji su na heroinu, oni su krenuli s marihuanom. Znači, s aspekta da se stvara zavisnički obrazac ponašanja pod firmom, da to nije opasna droga, da je to lek, da se leči ovo i ono sa njim, pa kakve veze ima što se leči? Leči se i morfijumom, najteži bol u šoku, daje se i kod infarkta miokarda da bi se čovjeku spasao života, znamo da je morfijum da će napraviti zavisnost. Hoće da zamenjuju se teze i, nažalost, vrlo uspešno, pa čak i neke javne ličnosti. Kad bi bile sad sa mnom, ja bi i teško došao od nekih do reči, jer sam video na nekim televizijskim emisijama da stručnjaci veći od mene nisu mogli doći do reči o psihoaktivnim supstancama od poznatih glumaca i sl. Znači, ljudi koji su zastupali marihuanu u smislu legalizacije. Tako da je ona praktično jedna vrsta psihoaktivne supstance koja je broj jedan opasna. Je ona je na neki način prethodnica svega toga. Početnica, čak se i kaže u izrazu početnica. S druge strane, ona ima toliko opasnih efekata, što znači da deluje na hromozomski materijal, na gene, za mladog čoveka to je opasno, na hormone, muške, ženske, da može da napravi u momentu uzimanja halucinacije, zavisnosti sve od doze, akutnu psihozu, panični napad. Ne da dobije se uvek onaj efekat u smislu nekog pijanstva, onako lepe euforije, raspoloženja. Efekat je dozno zavisan. I može dugim uzimanjem da napravi isto psihozu u smislu paranoje i nije tačno da
ako vi pušite, da je bolje da ona malo lekovita za pluća, nego isto ima povećan ovaj karcinom raka pluća i kod nje ako se uzima. Znači, to su sve reklamni trikovi za nju. Zato je ona možda pod broj jedan da se ozbiljno ljudima kaže šta je to. A ja, kad bi bio u debatu s nekima koji ovako zastupaju, postoje se pitanje koliko bi uspio da se izborim, mada znam da se borim, da objasnim, znači, onom gledalcu koji ovo gleda, da je to mnogo opasna psihoaktivna substanca i da ne postoji normalno uzimanje marihuane. To ne postoji. Postoji za alkohol, uobičajeno normalno pijenje, isto se u nekim jedinicama određuje i zato je to legalna substanca. A ima i kad je prekomerno pijenje, znači, koje nije legalno. A za ove substance to ne postoji. Niko to nije prihvatio. Razumete me? Znači, šta želim da naglasim, jer mislim da je tu možda opasnost i najveća. Veća, pazite, svako zna za heroin da je opasan. Zna koliko mu je snažno efekat, zna koliko je jaka euforija, koliko mu čuo je da može bude jako prijatno, ali zna da može vrlo brzo bude zavistan. A ovo ne, ovo možemo da se šalimo sa marihuanom. Razumete? Znamo da je potrebno odvojiti dosta finansija za ove psihoaktivne supstance i da većina zavisnika na kraju i krene na lečenje upravo zbog toga što ne može da finansira sve to. Da, na lečenje krenu ili zato što imaju krize, kad pričamo o ovim, što ste pomenuli, 600 kartona, i dobro je da je država, odnosno ministarstvo, uspjelo da napravi neke programe substitucije koji dobrim delom sklanjaju sa ulicem i ljude te kanališu kad uzimaju buprenorfin ili metadon, ka poslu, ka jednom normalnom životu, izdvajanju iz tog društva koje je samo zbog toga se i druže, da bi došli do novca, a to su ilegalni putevi. To što vi kažete, dosta novca. Tako je, dosta novca, ali verujte, oni tad to nalaze. Znači, nalaze zato što jednostavno ne biraju na koji način. Da li će to biti prostitucija, da će to biti krađa, obijanje, koji nelegalni način. E, onda su često i po zatvorima, često im se i sudi, često dođu i tako zbog, kao izricanje mere bezbednosti obaveznog lečenja sudskim putem, taj mehanizam funkcioniše u ovoj zemlji, mislim, relativno dobro, mislim. I to i jeste svuda, ne u ovoj zemlji, svuda je to jedan mehanizam da se izbjegne šteta. Čak mislim da u nekim zemljama i prekinu suđenje. Znači, mnogo im je važnije kad nekog, zbog nekog krivičnog dela koje je tako, mislim, nije neko strašno, jel? Mnogo im je važnije da ga ubaci u program u lečenje, oni će i zaustaviti suđenje. Zašto? Suđenje košta. To što će biti 6 meseci, 8 meseci, godin dana u zatvoru, to košta ovo društvo. Pitanje koliko će ga rehabilitovati, mnogo je bitnije kad bi, sad dolazi na red, koliko smo mi spremni da završimo celu tu priču. Ako ga psihijatrija uzme na lečenje, nije dovoljno samo to. To je i socijalna podrška, to je i radna podrška. On bi trebao praktično da bude sa svih strana zaokružen, znači ja ga lečim, a drugi mu obezbeđuje neku vrstu rada, konkretnog rada da može da se ubaci u život, kako se živi korisno i normalno za društvo, a ne da se leči, a da pri tome opet je na ulici i da nema ideju šta će da uradi sa svojim životom. Znači, to je problem širok, nije samo zdravstveni. A kako vi kao psihijatar, da kažemo, pacijentu prilazite što se tiče metoda i lečenja i kako oni reaguju, šta su njihova opravdanja uopšte, zašto su uzeli psihoaktivnu supstancu? A znate, opravdanja se mnogo lako nađe. Znači, i nije, verujte, nije suština da ja njega, kad pitate o prilazu, kudim što je on to uzeo. On već i zna čim je došao kod mene, koliko problema ima. I mnogo je pametnije pitanje da on kaže koje on probleme ima zbog psihoaktivne supstanci, a ne ja kao
roditelj da mu, ovaj, to je loš pristup. A često se misli da je to ispravno. Znate, ja ću vas izgrditi, vi ste doći i onda ćete i mene slušati. To nije tačno. Ja vas izgrdim i više nećete da me vidite očima. Pitanja uvek idu, prava pitanja, i u tim najnovijim testovima, i kad je pitanje alkoholizam, tipa, da li vi vidite da imate problema sa psihoaktivnim substancom? Pa onako vidi, onda je to već pola stvari, mislim pola, onako, rešeno. Ako ja vidim da on ima problem, on ne vidi, ja ništa nisam rešio. Onda pitate, da li okolina vidi? Da li imate neke štete u zdravstvenom, socijalnom, radnom? I onda on priča o onom što je doživeo kao štetu. Da li je izgubio posao, da li se osjeća loše, da li je izgubio san, da li ima duševne tegobe, neko rastrojstvo, neke ružne. I onda on priča o tome. I onda iz toga izvlačimo pouku da on zbog toga treba da se leči. I onda on svakako zna zašto je došao. Znaš, onda su tu jednostavan. A inače, neko misli da može da se grdi, znate, pa će to da uspe. To neće da uspe nikad, jer oni su često i izgubili ličnost kad je u pitanju, kad dugo u toj problemu, ličnost je prilično, da kažemo, zaustavljena u nekom razvoju. Znači, ona je zaustavljena u razvoju onog trenutka kada je krenula sa psihoaktivnim supstancom. Nema formirane ličnosti, nema zdravih obrazaca, nema morala, droga je centar sveta, prema tome o čemu mi možemo da pričamo, ja sa aspekta nekog moralisanja, osobi koja je na ulici i gleda da će da preživi danas ili će biti prebijena ili ubijena ili zbog te droge, jako težak život oni vode. Znate, onda dođeš kod da pričamo, ja sam na jednoj strani sveta, on na drugoj. Znate, on više i nemate kredibilitet kao psihijatar. Morate da razumete praktičnu problematiku da bi imali poštovanje, odnosno shvatanje od korisnika vaše usluge i da bi on izašao od vas i rekao, pa dobro, ovaj čovjek može, on me razume, on može da mi pomogne. Pa ću ići kod njega, znate. On ima pravo i da ne dođe. Ne možete vi nikog na silu. Ali ako vidi da ima neku korist od vas, on će onda doći svakako i onda možete na njega delujete polako. Onda ove druge stvari koje sam počeo da pričam na samom početku, ajde sad posao, ajde sad vidi nešto, stvori, vidi nešto, shvati da ćeš imati i zakonski problema, da ti život klizi, da ćeš imati, znači možda imaš samo zdravstvene, zakonske, nema života, znači. I shvate i oni taj deo, nego ne mogu da se odupre. Sad kad ipak neko razumevanje treba, a jako je dobro i neophodno čak da imaju saradnika, a nekad nemaju, znači rodbinu, nekog bliskog. I sami ste rekli da sve zavisi od pacijenta, njegove želje da prihvati sve to i da se izleči. A koliki je možda procenat izlečenja i u ono vreme, da kažemo, kad se vraćaju, neki određen period, oni koji nisu baš rešili da istraju do kraja? Ma neki procenat, ako pričamo o heroinskim zavisnostima izlečenja u smislu onog zlatnog standarda lečenja, znači da on više nikad ne uzima tu psihoaktivnu supstancu, je 10-15%. Znači, 1 od 10, 1,5. S tim što ovi programi substitucije mnogo veći procenat mogu da na neki način sklone sa ulice, konstruktivno sklone sa ulice, a to da pojednostavim, znači da ne uzimaju više, da se ne druže s tim ljudima, da ne uzimaju više psihoaktivnu supstancu nikad, i to je sigurno 35-40-50% koje mogu programi da privuku, da imaju radno mesto, da žive svoje porodici, da ostanu živi. Znači, vrlo je bitno, to je jedan ozbiljan razlog smrtnosti na kraju krajeva. Da ostaju živi, da budu korisni i sa tom, da kažem, substitucijom, zamenom, tim metadonom ili buprenorfinom, on može da živi podosta godina. Normalno, oni nisu toliko štetne supstance koliko ljudi misle, s tim što je možda sve štetnije ono drugo što se uzima u njih, ako se imaju još lekova i, ne znam, pređe se na drugu psihoaktivnu supstancu. Vrlo često oni prestanu sa heroinom,
neki, ja ceo život uzimam i marihuanu. Tako da ne prestanu s marihuanom. Ima i procenat, sad ne mogu tačno se setim, onih od heroina koji su prestali s heroinom, a ostali su na kanabisu i marihuanu. Da kažem kako je to ozbiljna zavisnost. A koji je to životni period, da kažemo, koliko ostaju u svemu tome, na kraju oni koji se izbore da pređu sa heroina, na primjer, na marihuanu, da nastave do nekle taj svoj život? A znate, to zavisi od ličnosti. Kako bih vam rekao, nisu svi ljudi isti, iako su sve bolesti i zavisnosti iste negde, slične, ali slučajevi nisu isti. Tako da mi nekad možemo da budemo iznenađeni, po pozitivnom i negativnom smislu, da nam nešto izgleda bolje, pa da ispadne lošije i obrnuto, da ja vidim odjednom da je prošlo 4-5 godina da je neko u abstinenciji i da sam ja prosto iznenađen, nisam tako imao predstavu da će tako dobro biti u samom startu, normalno da sam to želeo, ali jednostavno nije moja procena bila, pa sam iznenađen sam tim uspehom. Tako da, pa mi čekamo bar da prođe 5 godina, pa da kažemo, nešto smo uradili. Možda da kažem, igra se na vreme, sad je to bitno, možda dati pojašnjenje. Prvo, to je bolest. Zavisnost i bolest je dokazane određene promene u mozgu pod dejstvom psihoaktivnih supstanci. To su mikropromene, ne mogu se videti skenerom magnetnom i to, ali određene strukture mozga su tačno izmenjene. I dokazana je ta patoplastičnost mozga, da pojednostavim na srpski, znači ta mogućnost da se mozak menja, ali šta je dobro? On može da se menja i unazad. Nije ona priča, znate, izgubite broj ćelija i vi više nemate, znate, imate određen broj, pa se rodite s tim, pa onda onom. Ne, nego mozak može da ode u jednu stranu zbog psihoaktivne supstance, e šta nam treba posle? Treba mnogo vremena da prođe, da mi njega vratimo u to stanje kako je bilo. E, to je deo je nezgodan u lečenju. Jer vi imate čovjeka koji je, da se nekad u šali kažem, čipovanog mozga. Mislim, nije možda izraz medicinski, ali jednostavno imate jednu predodređenu dozu psihoaktivnu supstancu, kako da je ubeleženo u njegovom ponašanju. I to je ubačeno kao da ga je neko tako na neki način s nekim programirao. I on to mora da uzme. Kad prođe određeno vreme, taj program, da kažem, se resetuje zbog ovih promjena u mozgu. Zato je bitno kupiti to vreme, odnosno godine vremena, pravilnog života, i opet ne smete biti, da kažem, mora se za to vreme naučiti da ne ulazi u rizične situacije. Nema igre s tim, nema, e, ja sam izlečen, nije mi ništa, eto ja malo, to je odmah znak da neko ne shvata dobro svoj problem. Ovo je problem celokupnog društva i mislim da je između ostalog najvažnija preventiva. Kako uputiti mlade, kako ih obavestiti o svemu onome što ne valja u vezi uzimanja psihoaktivnih supstanci? Pa vidite, to je, tačno, to je glavno pitanje u suštini ovo što ste sad postavili. Kaže se da jedan uložen dolar vraća 9 dolara u financijama kad je u pitanju preventiva. To znači imaju ti programi razne vrste aktivnosti u smislu preventive i nije to samo davanje informacija o psihoaktivnim supstancama, što je svakako korisno, ali mora se i to raditi na adekvatan način. Ne može se samo običnim predavanjima i pričama doći do rezultata. Nekad može da bude i ako se radi pogrešno i afirmativno za droge. Znači to postoje vršnjačka edukacija i to se smatra da je bolje, znači kad vršnjak vršnjaku na neki način ne ide iz autoriteta, kao ovo što sam rekao, kad dođe neko, autoritet može da bude, to je to vreme kad mladi onako imaju sukup sa autoritetom. Sad još neko dođe da vam priča, kaže, pa oni su uvek tako, roditelji uvek imaju neku zabranu, nisu u pravu. Ali društvo zaista mora se pozabaviti celokupnim jednim stavom u ovo vreme potrošačkog mentaliteta, gde je samo bitno da se ima, mislim da je, moram biti onako grub, prilično nam ispravan mozak po pitanju tog imam, nemam materijalnog,
takve su nam emisije, takve su nam pesme, takva nam je muzika, tako smo zaraženi materialistički. I ako nema duhovnosti, obrazovanja, lepih stvari koje mladog čovjeka privlače. Ova serija o profesoru Tira Berček. Profesor Vujić, je li tako? Šešir profesora Vujića. Jeste. Pogledajte vi kako su oni mladi ljudi pričali o znanju sa entuzijazmom i šalili se. I bili, i oni mangupi. I oni su izvodili neke mangupske, što kaže on, njima mangupi. Znači, mnogo je veliko zadovoljstvo moći konzumirati u životu razne vrste umetnosti, mislim na književnost, na slikarstvo, na muziku. Znači, to je jedno obrazovanje koje te brani od ružnih stvari. A ružnih stvari je mnogo. Ali ne, mi imamo pogrešnu muziku, pogrešna zadovoljstva, zadovoljenje niskih strasti. Pogledajte samo filmovi, pa svi su režirani na bazi osvete, da je opravdane osvete. Znači, agresija, ja onda sam pobuđen kao mlad čovjek i frustriran i onda mi neko objasni da treba da pokažem da sam opasan. E onda da imam pravo da budem opasan. I onda tražiš nešto što će ti opravdati agresiju, to je pogrešan smer. A to je glavni junaci, svi pobiše, svi pola filma ubistava, pogledajte, pobiše, jer je neko njima nekog ubio. Znači, gde je tu hrišćanstvo, gde je tu jedna lepa religija, bilo koja religija je lepa, ako se na lep način, mislim, ne pričam samo gde je hrišćanstvo, ja verujem da su sve religije, ako se na pravi način tumače, da one sve vode ka jednom duhovnom i lepom životu, da ne postoji mržnja i tako kao nešto što je dobro. I to je značajan deo. Mislim, onda razvijati te zdrave stilove života, znači nagrađivati, tu je svakako i sport, ali je to nešto što mora celokupno društvo da učestvuje u tome i da neko koordinira tim akcijama i da shvati da je to, za to treba odvojiti i sredstva, svakako to oni koji vladaju, da su na prvom mestu pozvani i to imaju aktivnosti, svakako i naše ministarstvo zna za to i ove priče koje ja sad pričam, negde sam i čuo na sastancima od naših sekretara i tako. Mislim, ali je teško sve to, mi smo zemlja koja nema toliko financija, ali se sećam dobro da sam čuo pred, sad ću vam slagati, da li 7-8 godina, na jednom takvom sastanku da je ministar bio, da Slovenija daje 3 miliona evra, a mi 500.000, u smislu preventive. Ja ne znam sad podatke tačke. Ali Slovenija koja je mnogo manja daje 6 puta više. Znači, taj novac se vraća. Vraća se životima, vraća se, u novcu se vraća na kraju krajeva, ako hoće ekonomisti da pogledaju. Ali da li će neko sad mene čuti, to je veliko pitanje. I da li će neko reći da je to toliko bitno da mi napravimo vrlo ozbiljan plan. Znate. Malo smo se i svi mi usebičnili. Svako gleda svoj život i svoje, da kažem, prosperitet. Imam utisak da se teško slažemo da sednemo zajedno kao ljudi i da radimo nešto zajedničko. Sad sam počeo da kritikujem, ali takav mi je osjećaj, mislim, znači, da radimo nešto za dobrobit. To je bilo, recimo, pre, kad sam bio mlad i kad smo, bilo je to u to vreme, da kažemo, komunizma kojeg sad mi i kudimo, i on ima svoju drugu neku vrstu strana, ali taj deo ima i u kapitalizmu, da vi imate razvijen volonterizam, gde mlade ljude vaspitavate da žive jedni za druge, da pomažu drugima. Znači, to nikakve veze nema da li je iz ovog društva ili iz onog društva svako stabilno i zdravo društvo, altruizam neguje kao vrlo važan način odbrane od ružnih stvari i ružnih uticaja i sl. Altruizam je jedan od boljih mehanizama odbrane, humor i tako. Znači, i to spada. Znači,
jedno lepo vaspitanje, obrazovanje, odnosno asertivnost koju ja volim da pomenem, koja se ne pominje, vidim da se nigde ne pominje, ali mislim da nam treba lekcija o asertivnosti svima nama i mislim da me sad, ako sluša neko ne po, pola sveta, ne znam o čemu pričam, jer se o tome ne priča. E, baš mi je drago da ne zna, pa da se raspita i da uđe negde na internet, pošto sad može da se pročita šta je asertivnost. Šta znači, kako čovjek treba da se bori za svoja prava, da ne bude ni agresivan, ni defanzivan. Na koji način ni da ne povređuje druge, ni da njemu ostaje unutra da mu se kumulira bes. To je praktično asertivnost, a ne agresivnost. Agresivnost nije opravdana ni u kojoj varijanti. A negde je opravdavaju. Znači, taj to, ja stvarno sam iznenađen koliko sam malo pričao o tome. A to bi trebali u svakoj porodici, mi bi trebali to iz porodice da ponesemo. To su tehnike u govoru, to su tehnike u kojima mi komuniciramo. Znači, i ne vređamo druge, ali stojimo na svojim pravima u nekoj zaštiti. A mi ili da učimo pogrešno, ili učimo da ćutimo, jer to je najbolje, ili da budemo bezobrazni i da otimamo. Znači, i to je otprilike čast normalno izuzetcima, nisu svi takvi, ali mislim da vaspitanje mora i da je vrlo bitan deo za zadovoljstvo, za sreću. Znate, ako uđete u jednu radnu organizaciju gde se svi ophode jedni prema drugima kako treba, to je velika razlika. Živeti, raditi i produktivnost je mnogo drugačija nego tamo gde uđete i svi vas gledaju preko. Evo da i ovo bude neka poruka za kraj, okrenuti se lepim stvarima, ali biti čovjek u pravom smislu reči, kao što je nekad i rekao Ivo Andrić. Vama hvala na ovom razgovoru i što ste izdvojili vreme, a hvala i našim dragim gledaocima što su pratili još jedno izdanje emisije televizije Kopernikus Zapad. Toliko za večeras, želimo vam prijatno veče i doviđenja do nekog novog susreta.